Poštovane kolege, dobroveče, dobrodošli na preskonferenciju nakon upravo odgledane utakmice između fudbalskog kluba Napredak i fudbalskog kluba Spartak Žepčeva krv. Utakmica je završena rezultatom 1-0 za Napredak. Pored mene nalazi se šef stručnog štaba Napredka, Dragan Perišić, i šef stručnog štaba Spartaka, Ljubiša Dunđerski. Da čujem utiske, reč ćemo prvo prepustiti gostu. Samo jedan sekund. Prvenstveno se da pozdravim, naravno, što se tiče utakmice, kao što smo rekli u najavi. Biće najvažniji detalj, to je ko će da iskoristi svoje situacije. Mi smo uspeli da iskoristimo to prvu šansu i posle organizovano da se branimo. Opet ću na početku sada da pohvalim igrači. Ono što je meni najvažnije, to jeste reakcija mojih igrača posle prethodne utakmice u Kragujevcu i kao što sam tada rekao da nisam bio zadovoljan, ovog puta su oni sa svojim stavom i sa svojom željom za pobjedom danas to uspeli i da se izbore za tu pobjedu. Nije možda utakmica bila prelepa za gledanje ili nije bilo puno šansi, kao što sam rekao, ali eto, meni je drago da smo mi uspeli da iskoristimo tu šansu na početku utakmice, a još draže mi je da smo uspeli da sačuvamo netaknutu mrežu, a samim tim i da pobedimo današnju utakmicu. Hvala vam lepo. Evo šefa. Dobro večer svima. Pa ja bih teo da iskoristim priliku da pohvalim moje igrače isto. Bez obzira da li je bilo rotacija ili nije bilo rotacija, ja od kad sam postao šef stručnog štaba Sparta, kad sam rekao da ja imam 31 igrača koji je licencirani, za mene su svi isti. Momci koji su danas izašli odigrali utakmicu, ja ne mogu da im zamerim ništa, dali su sve od sebe. Mislim da je Spartak bio bolji takmac danas, ali kao što je rekao kolega, Napredak je svoju šansu dve iskoristio, mi naše nismo i jednostavno manja koncentracije, možda je to baš kod tog gola Šarića, da je možda mislim da će lopta izaći, verovao je Šarić, dao je go. Tako da ništa, mi se okrećemo Napretku, želim naravno sreću u daljem takmičenju kupa, a mi se okrećemo u takmici koja nam je mnogo bitna u nedelju i nadam se da ćemo izaći ako ništa drugo, bar karakterno kao danas i osvojiti sva tri boda. Hvala vam lepo, kolege, imali pitanja? Ako nema, hvala vam na pažnju.